iako još uvek nije zvanično otvoren, drugi festival pirotskog ćilima praktično je počeo jutros radionicom za tkanje pirotskog ćilima i likovnom radionicom na letećem ćilimu, koje se održavaju u galeriji Čedomir Krstić i trajaće do 25. avgusta. Naravno, pozivam sve građane Pirota i starije i decu da učestvuju u ovim radionicama, mogu da vide kako se na delu tkaje pirotski ćilim, da probaju, mogu da učestvuju i sa decom u formiranju jednog, kao što sam rekao, letećeg pirotskog ćilima. Večeras će biti koncert na maloj sceni, a onda u subotu i izložba i još jedan koncert. Dakle, ono što najlepše imamo u Pirotu, to je pirotski ćilim, želimo da sačuvamo od propadanja i od zaborava, da naučimo mlade naraštaje kako se tkaje pirotski ćilim, da naučimo ljude vrednosti pirotskog ćilima i naravno da one žene koje i žele i da tkaju, ali da imaju neki dodatni prihod, takođe mogu da nauče. U galeriji Čedomir Krstić izložen je i deo ćilima koji će grad Pirot pokloniti Hilandaru. Maloj sali, odnosno u drugom delu galerije, da vidimo izložene ćilime koje ćemo pokloniti Hilandaru. I ja očekujem da negde u septembru mesecu delegacija grada Pirota ode na Svetu Goru i pokloni pirotske ćilime Hilandaru za njihovu gostoprimnicu. Ovde je izloženo 15, a mi ćemo ukupno pokloniti 25 ćilima i to je zaista po meni najreprezentativnije što mi imamo, a što možemo da damo našem manastiru na Svetoj Gori. Drugi festival pirotskog ćilima zvanično će biti otvoren večeras u 21 sat na maloj sceni u dvorištu istorijskog arhiva. Potom će koncert održati grupa Ničim izazvan.